Tack för att du lyssnade på min nya video. Jag som nästan toliko tražila i to sam napokon nešto to dobila, a pogodite šta, pišete mi u komentare, a za 7 lajkova pokazat ću vam sve stvari na browser. Ako to želite, pišite mi komentare. Ja tek sam počela da snimam neke videe, ali okej. Nešto što ja stvarno dugo želim i stvarno dugo želim i sve ga gledam preko sajta, a pogodite šta je to na 3-4 sad. Jojo Siva mašina! Ja sam ludo za Jojo Sivom, ali nisam pronašla nijednu mašinu u kineskim radnjama ili tako to, nego sam otišla preko Jojo Siva sajta i za 5 eura sam naučila preko sajta i oni su mi doneli i evo je. Baš je preslatka mašina. Jako mi se dopada, a sutra imam likovno. Baš je da se uklopi, a ću ja sutra da nosim i ovako ću kao Jojo Siva. Ana Sjeme, what is that? Sada liču na Jojo Sivu, samo mi treba mašina i da zvedem takvu kosu. Ja sam kupila jedno njeno delo za školu koje nosi i to ću da nosim sutra, ali je zimsko pošto skoro je za mjesec dana je nova godina i svi to već znate, bar mislim. I evo je, to je ta mašina koja mi se jako dopada. Čekajte, sam da pomenem da vidite Jojo Sivu. Ako ne znate koja je Jojo Siva, možete ukucati jo, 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 jo i s, i, v, ali duplo v i a, Jojo Siva. I evo je, ona jako je slatka i jako mi se dopada ovo mašno i ja da sam čekala da dobijem, a sad je samo da je otvorim i vidite ti kako mi stoji. Za 7 lajkova, to jest ne za 7, nego za 50 lajkova, pokazat ću vam cijelu kolekciju Frozen 2.1 i običan Frozen, a ja imam cijela soba mi je u Frozen, tako da pripremite se za 50.000 lajkova, ali ja ću čekam. Krećemo, a sada ću je otvoriti i da vidimo kako mi stoje. Ja iskreno, ja sam poludela, stalno tražim, ima 501 mašina, ali ne. Ja sam ovu platila samo 5 eura, ako se zanima te Jojo Siva mašine, samo za devojčice, kucate Jojo Siva i onda ćemo izbaciti Jojo Siva mašne i na YouTube i onda ćemo vam izbaciti i vi kada se mašna dopadne ili puno više mašni, vi poručite sa njenog sajta i možete da platite samo sa euri. To je to. Ona se nalazi također na Nickelodeonu i jako mi se dopada ova mašna, ona je najljepša koju sam pronašla na tom sajtu koja mi se meni najviše dopada. A u prošlom videu sam snimala room tour moje sobe. Room tour moje sobe 1, 2, 3, 4, 5, 6, koliko vi hoćete. Pišite mi u komentare. Dolu u opisu ovog videa ću vam ostaviti ako neko ne gleda moje videe, ostavit ću mu u ovom videu i imam sve stvari moguće na Frozen, ne pitajte ekipa. A sada ćemo otvoriti da ne držimo više, inače ja snimam sa telefona, nemam kameru, ali ću da kupim. A nešto što vas zanima, kad ću da kupim kameru,
to je pitanje, a sada imali smo danas test i težak je, ali sam go radila. Jako dobijem 5, dobit ću novu kameru. Ja začekam ekipa, a sada dobrimo Jojo silomašnu. A na sebe evo tjede. Moram ovako da vas spavim ekipa. Daj 57. Strašno. Jako je lepa. Ups. Jako mi se dopada. I jako je lepa, a lepše ćete vidjeti na meni. Evo je kipa, ta predivna mašica. Jako, jako, jako mi se dopada. Uvećala sam ekipa. Tamo je televizorčić. Eto ta Jojo siva maša. Čekajte ekipa. Eto Jojo siva maša. Ima da vidite kako mi stoji. Ja se stvarno nadam da mi lepo stoji, jer toliko sam istraživala celu noć sam provela u tome. Napokon sam poručala. A sada ću je staviti. Čekajte samo na postolu da stavim. Eto ga. Zanemarite ovo svetlo kao i svakom vidu. Osim kad je dan. Jako je prezlatko. Ima ovde... Naopako, ovdje ima Jojo sini znak, srce, to ću ja staviti, ali ja ću to sutra napraviti njenu frizu, kao ona što nosi frizure, i to ću napraviti i tako. Ne, bolje na moj način koji, kako je stopa. Kako sam ja već mislila, ovako na početku dovolj malo kosu i da stavim. Baš to mi gledam oko da. Tako i ću da vam pravim kiku. Tada! Ali bolje ću je staviti na drugi način. Kako ja inače radim. I evo je ekipa, moja mašica, jako mi se dopada, samo ću ovako s ove strane i zakačit ću Jojo siva mašnu i to će mi biti savršena mašna i svi će se diviti, ja imam zaista puno drugara i hvala vam. Što me gledate, ako me gledate sam u ovom videu, ako niste gledali room tour moje sobe, obavezno ukucajte room tour moje sobe. Jako je lepa. Ovo mi je tek prva mašna Jojo sive i nije Jojo siva, nego Jojo siva. I ona na niske lovionu i jako mi se dopada, a na Nickelodeon imate 501 crtan, imate Henry Opasnost, Thundermanovi, Niki Diki Diki Don i tako to. I ako vam se sviđa ovaj video, lajkujte ga, subscribeujte se na moj YouTube kanal, kliknite za ovu aplikaciju, a mi se vidimo nekom od sljedećih videa. Ćao, Jojo siva, to je ta ekipa!